Dobro večer, dobrodošli na kanal televizije Studentski grad. Gledajte još jednu emisiju Diskurs i večeras ćemo razgovarati o jednoj jako egzotičnoj knjizi. Ta knjiga se zove Tajna iskre, a moja gošća je njen pisac Danica Bogojević. Danica, zdravo. Zdravo, hvala ti na pozivu. Hvala što si posjetila našu televiziju. Nas dvoje smo imali malo dužu korespondenciju pre nego što smo se sreli, a moram da kažem i da je meni trebalo dosta vremena da pročitam ovu knjigu. Koliko je tebi trebalo vremena da je napišeš? Po suštini, recimo da sam je relativno brzo napisala, nekih 6 do 9 meseci. Više mi je trajalo to istraživanje. Uh-huh. To je trajalo oko nekih godinu dana. Da. Jer nekako nisam mogla da se zaustavim. Stalno sam nalazila na neki novi trak koji vodi negde i onda je to delovalo u jednom momentu da se nikad neće ni završiti. Ali eto, kao nekih godinu dana sam samo to radila. Prvi put sam čitao ovakav žanr, ja čak i ne znam kako bih ovo žanrovski odredio. Pa to je neki, recimo, istorijski roman s elementima epske fantastike, avanture, onda taj treći sloj radnje, jeste neki modernizam, recimo. Sad. Spomenula si tri sloje radnje, mislim da nije loše da odmah na početku gledaocima malo direktnije predstavimo o čemu se ovde radi. Ja bih rekao da je centralna tema ovog romana potraga. I to pomalo apstraktna potraga. I upravo to što nije jasno šta je zapravo iskra, za čime se to sve vreme traga, je negde i upravo ta granica da li je ovo fantastika ili ne. Možeš li malo direktnim gledocima da približiš o čemu se sve ovde radi? Pa evo, morat ću prvo da ti odgovorim za tu potragu. Namjerno sam ostavila to tako da se ne zna da čim se zapravo traga šta ti moji junaci rade. Zato što sam ja želela u suštini da prebacim to na neki malo dublji nivo, na neko naše, kao osnovno to bivstvovanje. Mi smo stalno u nekom traganju za nečima, ne znamo šta je to nešto. I to je meni bila kao ta iskra. E sad, da se vratim na to tvoje pitanje. U suštini, to je roman o toj arheološkoj zbirci, koja je pripadala tom staroslovenskom hramu starih tih baltičkih Slovena u Retri. I onda je meni bilo jako zanimljivo da prvo napišem ceo taj sloj radnje o Retri, da objasnim ljudima šta je u stvari Retra, malo ljudi zna da je Retra uopšte postojala. I mislim da sam to onako lepo uradila, malo je to romantičarski sve napisano, i o samom padu Retre, i o tome kako su oni primili hrišćanstvo, kakve su probleme imali sa susednim Germanima i uopšte sa susednim tim hrišćanskim plemenima u tom periodu, to je ipak 10. vek. Znači na severu Evrope. Onda sam se prebacila na tu arheološku zbirku koja je otkrivena u 18. veku. Baš znači u okolini mesta na kom se pretpostavlja da je Retra zapravo se i nalazila u 10. veku. I tu se lepo uključio priču grof Jan Potocki, koji je u jednom momentu, znači ovo je već kao istorijska činjenica, znači tačan podatak, uspeo da dođe znači do te zbirke, barem jednog dela te zbirke. I kad sam sve to već završila, onda mi je bilo zanimljivo da prebacim sve to na raspad Jugoslavije. Zato što mi se nekako sve, cijela ta priča koja se vrtila kod tih, znači kod te arheološke zbirke, prvo je bilo znači u Retri, kao blago tog retranskog hrama, i onda je pala Retra. Pa je onda došla u posjed Poljske i pala je Poljska. I onda je meni, evo već sad fikcija, znači bilo je zanimljivo da ja prebacim celu tu priču i na pad Jugoslavije. Da, postoji određena analogija i preplitanje sve tri priče, što se donekle i očekuje. E sad, u slučaju da vas je ovo što je Danica upravo ispričala zainteresovalo donekle, evo odmah da se zahvalim Portal Ibrisu, doneli su dve knjige za naše gledaoce i jedna napomena. Dakle, ovo je samo za gledaoce koji nas večeras gledaju uživo u Studentskom gradu, ne za gledaoce YouTube kanala. Tako da svi ovo koji gledaju direktno iz Studentskog grada, lokal 229 3 ili 5, nisam siguran, ali mislim da je 2293 i možete osvojiti ove dve knjige. Prvo dvoje ili dvojica ili dve. Ti si predstavila malo detaljnije ovaj roman. Meni je recimo bio najzanimljiviji taj odnos između Jana i njegovog sluge, pratioca, kako god, koga se ti nazvala Valdo, jer je on otoman, jel tako? Da. I onda ne znam najbolje istoriju i baš mi je bilo zanimljivo, ti si objasnila njegove istorijske korene i njegovu porodičnu tragediju i sve što se dešavalo u vezi sa njim. Koliko je on fikcija?
On je potpuna fikcija. Znači, istina je da je Jan Potocki imao pratioca koji je iz Otomanskog carstva, ali ja o njemu ništa nisam uspjela da saznam. I onda sam ja bukvalno izmislila nekog savršenog pratioca za grofa Jana Potockog, on je njegov čuvar, bukvalno kao. I onda mi je bilo jako zanimljivo da ubacim jedan takav lik, jer on je upleten u tu burnu istoriju Slovena i igrom slučaja, znači silom prilika. Bilo mi je zanimljivo da njega stavim da on bude bukvalno neki kao glas razuma sa strane. Da on s vremena na vreme ima neku kritiku na nas, Slovene. I cijela ta potraga za tom boginjom, statuom boginje života, znači koja, za kojom Jan Potocki traga, mi je ima jedan od mojih lepših i dražih delova u romanu je to kad njemu Valdo kaže kao zašto mi sad tražimo tu boginju života, kao zašto je ona vama Slovenima toliko bitna kad je znači život nešto što vi Sloveni najmanje cenite. Njega sam baš lepo iskoristila da on bude ono kao kritički taj glas. Ajde da pročitam neki odlomak da gledalci vide kako to zvuči otprilike kada Danica piše. Nisam vežbu napred, valjda neće biti ovo fijasko, ajde da rizikujem. Jureći kroz šumu, Jan nije tražio put za retro, stare bogove i stare Slovene. Tog dana tražio je sebe. Tražio je onog borca za ideale, koji se posle loše partije krešenda spakovao i vratio iz uzavrelog Pariza u rodnu Poljsku poput kakvog Prometeja 18. veka, noseći jednu skicu svetlosti za koju je čvrsto verovao da će se rasplamteti u neko bolje sutra. Sanjao je o jakoj slobodnoj zemlji u kojoj vladaju načela pravde, razuma i ljudskosti. Taj san, na njegovu neizmjernu sreću, sanjali su i mnogi drugi Poljaci, pa se odmah po povratku Jan priključio njihovoj borbi onako kako je to najbolje znao, ne mačem, već rečju. Izabrao sam ovaj odlomak koji sam inače svestan da sam jako loše pročital, možda neko i razumeo što sam pročitao otprilike. Zato što ovdje se spominje mač versus reč, a kada se kaže istorijski roman, uvek se negdje to asocira na agresivnost, na krv, na mnogo žrtava i tako dalje, a ti si stilsko-jezički to vrlo dobro izbegla. Bare moje vizualizacije nimalo nisu bile agresivne kada sam čitao tvoju knjigu. I negdje si čak dali neki bajkoviti element, dosta lijepo opisuješ prirodu, životinje, atmosferu, zar ne? U suštini, ja volim da kažem to jedan pacifistički roman. Yes. Sad kao i uspela sam na kraju, znači krenula sam s tom nekom idejom da napišem roman o tri rata koji će biti pacifistički, a da to ne bude sad nešto kao parola, to nije lepo, nego da kroz neku tu, tako neku bajkovitu priču nametnim ljudima da razmisle nešto, da vide i neku drugu stranu cele te priče. Jako mi je drago što si pročitao baš ovaj odlomak. Evo, ja nisam znala da ćeš ga pročitati. Da, zato što si... Jer to je u suštini cela ta neka ideja i samog prosvjetiteljstva, mislim da i mi danas živimo u toj nekoj, nažalost u takvom svetu gde postoji određeni sloj ljudi koji i dalje misli da je reč jedina stvar koja će nam pomoći da se izvučemo iz ovoga gde živimo. A lik Jana je vrlo značajan zato što je on pokazatelj onoga što i danas postoji, a to je da ljude jednostavno ne drži mesto, da im je priroda radoznala, da čak i u to vreme kada nam nije tehnologija bila naklonjena, niti nauka toliko razvijena, da je on itekako ono što bi se danas nazvalo živeo van zone udobnosti, da je stalno bio u pokretu, istraživao. I on je nevjerovatno, dokle je on stigao, znači, čitajući neke njegove putopise, znači ja mislim da ne postoji bukvalno ono, zemlja u kojoj on nije bio. Da. Ali na kraju spominješ i to isto je meni ostalo nerazjašnjeno da su postali neki dokazi da je on bio falsifikator. To je u stvari priča oko cele te arheološke zbirke. Uh-huh. A na kraju se ispostavilo, odnosno trajalo je par decenija, neko bukvalno rekla bih prepucavanje između znači Nemačke carevine i Ruske carevine oko te zbirke, da li je prava, da li nije. Na kraju su napravili kao neku komisiju i došli su do zaključka da je ta zbirka koju Jan uspeo da nabavi kao falsifikat, da nije prava i da znači, nije pripala retri. Ja nisam želela da se uvlačim u tu priču, postoji već jedna, znači postoji zapravo i knjiga
koja se zove baš retra, Mašova knjiga, to sam ja i koristila dok sam pisala. Nisam žela se uločiti uopšte tu priču, da li je ta arheološka zbirka prava ili nije, to bi već otišlo na neku drugu stranu, možda čak i na politiku, bukvalno. Ali mi je, razmišljala sam o tome, recimo, Janu je značilo da pronađe jednu takvu zbirku, u trenutku kad se sve toko njega ruši, svi njegovi ideali, zašto se on borio, ona mu je bila bukvalno ono zrnice spasa. Kako je on mogao reagovati kada je konačno ocrnjen od te intelektualne elite u koju je se on toliko uzdao? Ako sam u pravu, Jan stalno ima onu uzrečicu sto mu evnuha, jel da? Da. Ko su ti, mislim, naravno da znamo ko su evnusi, ali zašto su oni, da kažem, bili toliko prisutni u govoru u to vreme? To sam ja ubacila, zato što mi je, ono što sam ja zamislila jeste da je on to zapravo tu, kao recimo, psovku pokupio, u stvari, od Valda, od njegovog pratioca. Da, tako da to nije nešto što, znači, što je stvarno on koristio u svom, da. To je ono čista moja fikcija i to je nešto kao meni, ja njih i ja sam zamislila kao neke likove iz stripa i onda mi je zato kao ta uzrečica bila zanimljiva. Ali kada je došlo do zamene evnuha i ne evnuha, nego Jana i Valda tokom jedne otmice, oni su raspoznali da li je došlo do zamene po tome što jedan od njih dvojice skinuo pantalone, zar ne? Da. Koji je evnuh od njih dvojice? U suštini, Valdo. U tvojoj projekciji. Valdo. Pa Valdo, da. Da, dakle, i to je također zanimljivo kako neka kultura koja nije slovenska, niti teritorijalno bliska u to vreme Poljskoj, to je otomanska, ipak se provlači kroz ovaj roman. Jako potresna je ona priča koja se dešava u SFRJ Jugoslaviji, jer tu si malo bliže tragediju ljudske sudbine opisala i tu ima malo krvavih scena kada su nemiri na ulici, politička previranja. Koliko je tebi to lično blisko, koliko to preokupira tvoje interesovanje? Jel si zato to ubacilo u ovu knjigu? To je neka tema, moguće da su ono čitaoci već i smoreni s tolikom brojem knjiga koje opisuju te 90. Ali to je neki period u kome smo mi odrastali, formirali se kao ličnosti i mislim da ćemo još dugo čitati takve romane. Ja mislim da sam, želela sam nekako drugačije to da predstavim, celu tu priču. I iskreno, bilo mi je jako teško da je pišem. Baš teško, zato što nekako ja sam, znači, najintimnije vezana, verovatno. To je, znači, ipak istorijski period u kome ja živim, kao ono, ja imam neke svoje unutrašnje borbe kao i oni. Evo, bit ću hrabar pa ću pročitati jedan citat koji se odnosi na taj deo romana. Shvati da nema nikakvu pametnu rečenicu kojom bi jednom dečaku uspela da objasni šta se događa. Pomazi ga po kosi i poljubi u nos. Moram da se istuširam. Reče, uđe u kupatilo i plač zamaskira zvukom vode iz tuša. Ta rečenica i odlazak po tušu godinama koje slede postaće pravi pravcati ritual i jedini odgovor koji će zbunjeni dečak dobijati na sva pitanja koja ima. Mama, a šta to znači odcepljenje Republike? Ništa, mili, gluposti koje pričaju na televiziji. Moram da se istuširam. Poljubac u nos, odlazak u kupatilo, zvuk vode, plač i strah. Mama, baka kaže da će početi rat. Baka priča gluposti. Moram da se istuširam. Poljubac u nos, zvuk vode, plač i strah. Mama, čika na televiziji kaže da je počeo rat, a ti se po ceo dan tuširaš. Zvuk vode, brisanje suza, strah i beznađe. Ali na kraju si ih spasila, zar ne? Na kraju su emigrirali. Da, sami su se spasili. Dobro, ti si ih izmislila. I to ako sam shvatio, negde baš onako egzotično i daleko. Pa da, oni su otišli u Australiju. Negde mi je, i to mi je bilo zanimljivo, jer sam opet mogla to da povežem sa Košćuškom. Zato su oni, eto, otišli u Australiju. Koliko je bio naporan proces pisanja ove knjige? Uvijek je naporno, zato što ja to pre svega shvatim, ti kreneš da prišiš nešto i sad ti imaš kao ono i neki sinopsis koji si uradio i u kom to pravcu treba da ide, ali ti neki delovi, kad ti kreneš da razmišljaš o nečemu, ti se u stvari na taj način najviše upoznaješ sebe, bilo šta da pišeš, ja mislim da ti jednostavno to je neki proces tvog sazrevanja i upoznavanja tebe i
ja kad pišem, ja bukvalno konstantno vodim neke borbe same svoje, unutrašnje. Ali, s druge strane, koliko god je to naporno, ne znam, imaš neku baš veliku satisfakciju. Mm-hmm. I nekako se lepo osjećam kad, ne znam, ono, 3-4 ujutru, kao konačno završim to što sam želela tog dana. Znači, posle ne moram da spavim 3 dana, bukvalno, ono, imam energiju, zadovoljna sam, srećna sam. A šta se dešava kada neko u zemlji Srbiji napiše ovakvu kvalitetnu knjigu? Koliko onda si privilegovana da dobiješ neku pažnju, povratnu informaciju, jer je to ipak luksuz i dalje ovde? Mislim, kako ova knjiga komunicira sa lokalnom publikom? Ja nemam neka velika očekivanja. Ja stvarno ne očekujem da će tu knjigu da pročita 50.000 ljudi. Bilo bi lepo, ali svesna sam realnosti i toga gde živimo. Tako da su mi u suštini, jako mi je lepo, sad kad je knjiga konačno objavljena, ja sam nju završila pre 5 godina i nisam uspevala nikako da nađem izdavača za nju. I sad izašla je, znači, u oktobru i sad su već krenule prve reakcije čitaoca. I kakve su? Pa, okej, ja sam zadovoljna. Mm-hmm. I jako sam srećena zato što mi ljudi čak postavljaju i pod pitanja, gde ste našli taj istorijski podatak, da li je tačno to i to, jeste li čuli za to i to. Znači, kao nateralo ih je na razmišljanje svoje poeta, valjda, cele umetnosti, ne samo književnosti. A ova gomila fusnota, koliko su te one namučile? Pa to mi je bilo, u suštini, ja sam to želela nekako, ja kad sam ja prošla celu tu istorijsku građu i sve, znači, što mi je bilo potrebno da bih sela da pišem roman, ona se skapirala da je to poprilično i nepoznati istorijski momenti. Yes. I da ih jednostavno moram ubaciti, kao da bi ljudi mogli da prate priču. To je nešto ja već znam, pa mi nije mi bilo teško. Ne. To mi stvarno nije bilo teško. Recimo, onaj nevjerovatan moment da je ljubičasta, ne znam u koje vrijeme bila boja luksuza na neki način, to jest da je rijetko ko mogu da nosi bilo koji odavni predmet te boje. Pa da, zbog toga i dan danas ti biskupi katolički, mm-hmm. oni svi imaju one ljubičaste pojaseve, to je ostao kao neki statusni simbol. Tako da ova knjiga ima i edukativnu svrhu, tako da niko se neće pokajati ako je bude čitao. Na početku romana se dešavaju neke jako čudne stvari u relativno realnom vremenu, to jest u nekoj skorijoj istoriji baš u Beogradu, negde u centru grada u jednoj zgradi, ali opet negde obojene misterijom zato što se tu provlači neki ćilibar, neka crvena loptica i neko jako čudno biće koje se zove Krlj, jel' tako? Da. I njega nije video samo dečak, već ga je videla i njegova mama glumica u jednom trenutku, ali je to negirala. Koje su simboliku htjela da provučeš kroz taj nedefinisani oblik Krlj koji se tu javlja u njihovom stanu? I sad više, ako ti odgovorim na to, otkriću ljudima kraje romana. Dobro, ali to je ono poenta, znači, svi mi imamo tog nekog Krlja. Sad pokušavam pažljivo da odgovorim na ovo pitanje. Taj neki ili naš strah ili neku našu najveću potporu u životu koji je stalno tu negde i sad ili ga vidimo ili ga ne vidimo. Ali odgovor je možda donekli u tome što dečak nije negirao da on postoji, a njegova mama jeste. Jeste. A to je generacijska razlika u mašti. To je skoliko... I u mašti i u tome kad se mi na kraju vratimo na sam kraj romana gde ja i otkrivam šta je u stvari Krlj. Da. To ćemo prećutati, ko je u stvari Krlj, to onda ima, znaš, kao deca, ne, ga neće negirati i mi ga negiramo, sramota nas je od nas samih. Imaš još jednu jako lepu rečenicu kada kažeš jedino oružje koje ljudi kroz sve epohe nose sa sobom u svaki rat je savest. Da, to je ta priča. To je tvoja teza, to je tvoj zaključak. To jeste moja teza i moj zaključak i ja kad sam krenula da radim na ovom romanu i kad sam ono prvi put cela da ozbiljno neki sinopsis napravim jer je jako komplikovan i ne bih uspela bez tako nekog ozbiljnijeg sinopsisa da ga završim, taj dan sam napisala i Kralj. Uh-huh. Znači, prva stvar koju sam ja napisala u svom romanu je taj Kralj i upravo to što si sada pročitala. Jel te prati osjećaj kataraza tokom pisanja? Imala sam, dok sam radila na ovom romanu, da. A da li si pisala paralelno sve tri priče ili si prvo jednu završila pa drugu? Paralelno. Bukvalno po sinopsisu. Znači, sad je ta glava to i onda kao. Evo moram da pročitam još jedan citat.
Ja ću vam reći da su oni želeli obeležiti život, a što se junaka ove naše priče tiče, reći ću vam samo jedno. Sigurno ste NATO i Strahinju negde u nekom od tih nakićenih gradova već sreli. Lutali su ulicama držeći plan grada u rukama, gledajući ka vrhovima zgrada, zagledajući ispod krovova, ulazeći u fontane kako bi se slikali s kipom iz čijih ruku izlazi voda. Sasvim sigurno ste ih sreli negde na večno užurbanom starom kontinentu, kako mahnito zveraju oko sebe tražeći iskru. A knjiga se zove Tajna iskre, pa smem li onda ja tebe, Danice, da pitam šta je to iskre? Pa eto, iskra je u ovom romanu. Pošto je sve vreme abstraktno. Abstraktna je. Neki od junaka romana smatraju da je to ta statua, ali ono što je meni bila zaista ideja jeste da je iskra to nešto što svako od nas mora pronaći, neki razlog zbog čega živi, razlog zbog čega je poslat na ovaj svet. Znači nešto više u životu što ćemo uraditi. Ti se na više mjesta ovoj knjizi čak i direktno obraćaš čitaocima. Da. I negde kažeš sada vam je mogu otkriti to i to, ali ipak neću. Ili možda se sada pitate. I to je malo nekonvencionalno u književnom smislu, zar ne? Hvala. Mislim, tako sam barem ja doživao, nisam književni kritičar. Ali... Pa čak sam imala i neke kao kritike, kao zašto to radiš, kao meni je to zanimljivo. Či mogla bih, ali eto, kao imam, to je moja moć. Ne moram da vam kažem, ono... Sami možete neke stvari i zaključiti ili jednostavno nisu bitne za priču. Kao, ali volim tako da se igram. Meni je ova knjiga bila jako zanimljiva za čitanje zato što se većim dijelom dešava baš u toj Poljskoj, negde na tom severoistoku Evrope i u tom Baltiku koji dosta i dan danas neotkriven i mnogim ljudima nepoznat, a nekada su Poljska i Litvanija zajedno bile najveća sila u Evropi, zar ne? Da. A otkud baš tvoja, da kažem, pasija za tim delom sveta i za Slovenima? I čini mi se da je to onako baš bila, baš da te to interesuje i tekako. Prvo sam žela zaista da napišem roman, ratni roman, u kome će ljudi pokušavati da dođu do statue boginje života koja im je kao neka ratna Amajlija. Onda sam se setila, nekadavno sam, volim tu istu. Taj deo istorije i čitala sam o starim Slovenima i sjetila sam se da su retrani imali, da sam negdje pročitala, da su oni zaista imali kao tu neku statuu koju su nosili sa sobom u ratove kao Amajliju. I dakle sam došla do retre, onda se pojavio Jan Potocki jer je i on bio, nekako se namistila cela priča, da. I eto kao onda smo, kao, zbog toga je Poljska, nije da se ja nešto posebno volim kao istoriju baltičkih Slovena ili to, nego jednostavno... Desilo se. Tako, desilo se. Kao ono. I postoji jedan krajnji epizodni lik koji je Srbin i on se zove Vid. Aha, tako? To je kad se oni sreću, da, kolužnički Srbin. I on je bio dosta onako nesiguran u sebe, čak ga je pratio malo osjećaj inferiornosti u kontaktu sa Janom, barem sam ja to kao čitalac. To je scena, znači vid se znači, vraća iz rata u kome je Poljska podeljena između Nemačke i Rusije i sreće poljskog oficira i poljskog grofa koji je izgubio taj rat. Da. Ja, zbog toga. A koliko ti sve to jasno vidiš u svojoj glavi kada pišeš? Jel ti možeš da vidiš crte lica svojih junaka? Ne. Ne. Zato recimo ja čak i izbjegavam da opisujem, kao vjerovatno si primetio, kao možda ću neki specifičan deo garderobe ili nešto kao... Pa iznenadila si me kada si Valda opisala kao tromu osobu koja se teško kreće na palubi broda. Ja sam ga naprotiv pre te scene doživao vrlo pokretnog i snalažljivog i čak i mršavog. To je bila moja vizualizacija. I onda ja izbjegavam, znači moraš ostaviti ljudima da oni sami... naprave tu vizualizaciju. A sam prostor, jer mnogo lepo opisuješ te šume, ta ognjišta, te stare... Da, u retri sam to zaista želela da uradim, jer to je... Ne znaju ljudi kako to može izgledati. Sad neko kad zamisli kao veliki hram, onda sad svi očekujemo da je to kamen. U stvari, to je 10. vek, to je drvo, malo kamena, znači sve je porozno. Zato, znači, dan danas nemački arheolozi nisu uspjeli da pronađu ništa što je vezano za retru, kao ono. I zbog toga sam to tako opisivala, taj deo. Ali recimo ljude kao ljude ne. Bukvalno sam ostavim to čitaocima, da ih oni sami zamisle. Dobila si nagradu Vrata knjige, koliko ti to znači?
Pa značilo mi je dosta kao prvo, znači to je bio jedan, konačno sam uspjela da objavim taj roman, znači u izdavačkoj kući Porta Libris. I se štini, to je jedna jako zanimljiva nagrada, namijenjena je tim neafirmisanim piscima koji u svom radu imaju elemente fantastike ili eventualno pišu, znači, fantastiku. I mislim da još uvijek možemo sad i reći gledalcima, čini mi se da je do 17. februara i otvoren taj konkurs za ovu godinu. Tako da ako neko ima neki rukopis, može da im pošalje. Sa elementima fantastike. Da. Kada se završio ceo ovaj proces i kada je napokon knjiga dobila i svoju fizičku formu i kada je prošla promocija, jel si osjetila inspiraciju da pišeš nešto novo ili se i dalje odmaraš od ovoga? Ne, ja sam to završila pre 5 godina, umeđu vremenu sam završila još jedan rukopis koji se trenutno sređuje. Pa izmini, zar je moguće da si 5 godina čekala da se ovo pojavi? Da. Dakle, pre 5 godina je ovo bilo završeno? Da, 2012. Negde kao ovih prije 2012. Kao dobro, to nisam znao, inače te ne bih ovo pitao, ali da. I to je značajna informacija. Tako da sam posle završila još jedan, svoje vreme pokušavajući da nađem izdavača za Tajnu Iskre. Imam taj problem da su žanrovski, nisu lepo orijentisane te moje knjige, sve je izmešano, pa onda iz nekog razloga su izdavači bežali od toga. I trenutno ja to radim na nekim manjim ispravkama tog sljedećeg rukopisa i imam rukopis na kome radim već isuviše dugo. Ti si inače iz Užica, koliko književnost u ovoj zemlji komunicira van Beograda? Jel si imala prilike da imaš promociju u nekom manjem gradu? Imala sam priliku u užičkom kraju, znači u suštini promocije nisu nešto specijalno posjećeni ni u Beogradu. Tako da, ali je velika razlika kad ti dođe kao u gradu koji ima 30.000 stanovnika, 20 ljudi na promociju i kad ti u Beogradu dođe. Da, kao ono. Tako da je moguće da čak dole imaš tu neku drugačiju komunikaciju. Ovdje su ovdje svi navikli mu kojim je od tih pisaca, da sve strane su neki pisci, a kada dođeš u neko manje mesto, drugačije je. E sad, ne znam. U suštini nema, znači koga to zanima, sve jedno je da živi. A da li može, recimo, nakon što prođe promocija, pisac da se nada još nekim ovacijama u nekom drugom kontekstu? Ne. Ne, jer postoje, ne znam, književne večeri, neko druženje gde se pisci skupljaju, razgovaraju. U suštini to ono što se mi družimo između sebe, kao eto recimo ti pisci koji izdaju za Porta Libris i neki drugi pisci koji izdaju za druge kuće koji se baš baje fantastikom, oni se jako lepo druže. Eto, kao tenak naše druženja i bili smo i u Nišu, imali smo i zajedničku konferenciju za štampu, znači, kao tu nema neke sujete. I to su zaista i neki lepi razgovor i ne znam, neki krugovi gde ti možeš, čak i ako imaš neku dilemu, da potražiš i savet. Kao ono, ne znam, znači, kako to u nekim drugim žanrovima književnosti, u drugim krugovima, ali kao, eto ti pisci fantastike Srbije, zaista tako funkcioniš, nema sujete, podrška je i to i to. To je lepo, vi ste specifični, vi ste prosto grupa za sebe, tako da. Ja bih također rekao gledaocima da knjigu mogu da nađu knjižari u Podnožju Skadarlije, jel tako? Da, to je Porta Librisova knjižara, ušli smo i u Delfe. I internet knjižar i net knjižara. Da. To su neke, da. Ono čega mogu sada se sjetiti. Hvala ti što si posjetila našu televiziju, bila moja gošća. Kada se bude pojavila i naredna knjiga, bit će mi zadovoljstvo da razgovaramo. Naravno, hvala ti. Hvala svima vama koji ste gledali večeras emisiju Diskurs. Vidimo se ponovo sljedećeg utorka.